Prisustvovali smo izvođenju javno pokazne vežbe gašenja požara na drugom spratu upravne zgrade Zin Mininga, gde su vatrogasci i spasioci radili gašenje požara na drugom spratu i evakuaciju svih ugroženih radnika, kao i evakuaciju jednog povređenog radnika sa trećeg sprata. Pored javno pokazne vežbe vršimo i edukaciju radnika kako postupiti pri izbijanju požara i upotreba protivpožarnih aparata ukoliko ne daj Bože stvarno dođe do požara, kako mogu na pravi način iskoristiti PP aparat i nama pomoći u tom akcidentu. Danas smo imali pokaznu vežbu u kojoj sam učestvovao, gde su me vatrogasci evakuisali sa prvog sprata. Oni su izvršili pretres, pronašli su mene koji se nisam evakuisao, stavili su mi masku sa komprimiranim vazduhom i izvukli su me napolje. Ovo je jednoznačajno iskustvo koje znači kako da se reaguje u ovakvim situacijama. Danas smo organizovali jednu javnu pokaznu protivpožarnu vežbu u saradnji sa vatrogasno-spasilačkom četom iz Bora. Nastavit ćemo saradnju sa njima i u buduće kako bi uvek unapređivali sistem bezbednosti i povećali standard bezbednosti naše kompanije. Kompanija Srbija Zijin Mining ističe se po svojoj proaktivnoj strategiji bezbednosti, a današnja pokazna vežba samo je jedan od pokazatelja da su bezbednosne procedure i obuke integrisane u svakom dnevnom nivou i svakodnevnim operacijama kompanije i da su bezbednost temelji našeg poslovanja. Pored ovoga, ova vežba naglašava našu posvećenost u unapređenju standarda bezbednosti kako za naše zaposlene, tako i za zaposlene u kompanijama koje su angažovane na našem projektu.